Nezapamćen skandal potresa Nemačku, najmanje 9 žena dobilo drogu za silovanje na privatnoj zabavi koji su prisustvovali i kancelar Scholz i poslanici. Nezapamćen skandal potresa Nemačku, najmanje 9 devojaka dobilo je drogu za silovanje na privatnoj zabavi na kojoj su prisustvovali kancelar Olaf Scholz i poslanici, saopšteno iz partije Nemačkog kancelara. Berlinska policija istražuje navode o teškim telesnim povredama nakon što je 21-godišnja devojka podnela prijavu za silovanje. Ona je rekla da se ne seća šta se dogodilo na zabavi i da je osetila mučninu nakon što je konzumirala hranu i piće. Na zabavu se moglo ući samo na poziv. Portparol Scholzove stranke nije isključio mogućnost da još žena prijavi da im je podmetnuta droga za silovanje. Najmanje 8 žena učesnica zabave koju je priredila Nemačka socijaldemokratska stranka, na kojoj je bio i kancelar Olaf Scholz, bilo je drogirano supstancom poznatom kao droga za silovanje, objavila je ta stranka. Socijaldemokrate veruju da je 8 žena bilo drogirano, a potom i silovano na internoj letnjoj zabavi održanoj prošle srede, prenosi Deutsche Welle. Berlinska policija saopštila je da istražuje teške telesne povrede pošto je jedna devojka podnela prijavu.